Gospodine Čučkoviću, očekali ste i niste dočekali protivnika, ali za vas bitno ili nije bitno, deca su želela da odigraju, protivnik nije došao, sa ova tri boda vi ste zvanično osvojili titulu prvaka i ja želim da vam ovom prilikom čestitam. Zahvaljujem se, ali nije mi drago što nije protivnik došao, jer momci su bili danas ovdje da pred našom domaćom publikom pokažu da zaslužuju taj viši rang i šta je tu je, mi nastavljamo da radimo, još imamo dve utakmice i nadam se da ćemo uspješno završiti ovu sezonu. Bodovna prednost je takva da vam Dinamo ne može ništa. Bodovna prednost je obezbeđena prvo mesto, međutim još već sad moramo misliti na budućnost, na viši rang i sad trebamo da nastavimo sa tim radom da popravimo nešto u igri i da sa nekim određenim korekcijama da napravimo tim za prvu fazu. Vi znate koji vas timovi čekaju, znate iz kakvih klubova dolaze, kakav njihov rad i tako dalje. Da li se možemo suprotstaviti na pravi način timovima zvučnih imena kada su klubovi u pitanju? A ja da sam jedan, ne bi se ni bavio s tim. Znači, ja sam, da ne govorim sad o sebi, pobjednik. U stvari želim da ovom prilikom, odnosno obećam da nećemo biti lak zalogani ni ostali klubove koji su možda imaju kvalitetne uslove i veće iskustvo. Ne plašim se, pošto znam tu ligu, radio sam tu ligu i odnosno pratim i smatram da Pirot može da obezbedi. Vi znate dobro da jaki mečevi stvaraju dobre fudbalere, tako da ovo će biti dobra škola za ovu decu. Pa to nam je cilj. Radnički treba to da te domaće igrače, odnosno iz škole svoje da izbacuje. I evo sad već, pogledajte, u prvom timu imam 5-6 igrača koji su ponikli, a smatram da je uz jedan kontinuirani rad možemo to da nastavimo, da napredimo, odnosno da povećamo broj naših domaćih igrača iz naše škole. Dobro, pretpostavljam da nećete igrati podmladak je na godini igrao i nezasluženo ispao. Nadam se da, kako se ono kaže, nećete igrati jedno leto. Pa ja se nadam, u stvari gotovo sam ubeđen. Ako odradimo ono što bi trebalo da uradim, smatram da ćemo uraditi i bit ćemo spremni za borbu. I još nešto, ja ne znam da li je neki klub imao ovakvu priliku da o jednom vikendu proslavi dve titule. Juče prvi tim, danas podmladak. Vi ste zajedno sa Marijanom učestvovali, da tako kažem, u radu i jednog i drugog tima i radost je utoliko veća. Pa, Marijan je moj drug i on me pozvao da dođem da mu pomognem, odnosno da napravimo u Pirotu ono što je trebalo možda i ranijih godina da se uradi, pošto Pirot je jedan fudbalski grad i ima dugu tradiciju, s obzirom na koji klub ovih sad igraju prvu ligu, on je ispred njih po tom rejtingu. I smatram da smo zasluženo ušli u prvu ligu i prvi tim i omladinci i da sa nastavkom u kontinuitetu da se jednostavno radom unapredimo fudbal u Pirotu i da budemo za ovaj region jedan brend Radnički, kao što to recimo Radnički iz Niša, sad se vratio također na jedan nivo. Smatram da Pirot to zaslužuje s obzirom na broj navijača koji nas prate i koji žele uspeh i svi ostali struktura koji nam pomažu, kao i vi sa radio televizijom. Ja vam čestitam na dvostrukoj pobedi.